kada ste prvi put shvatili da vas lažu? Prvo pitanje je odmah tako sugestivno, plitko, kako i priliči današnjim medijima, ali to me ništa ni ne čudi, samo da kažem. Kao prvo, ja nisam ništa shvatio, a pogotovo da me neko jebeno laže, a pogotovo nisam shvatio da je tamo neka šaka ljudi i guštera, razumete, sela, i sad se dogovara kako da laže i da zajebe nas 7 milijardi. Ajde, da uzmem da razmislim da tako nešto možda postoji, ali bi onda oni se dogovarali oko neke farmakomafije, oko nešto što ima koristi za njih. Šta čovek gušter, šta njega boli onaj njegov mali gušči, kako se kaže, gušterači kurac kog oblika je zemlja? Jako davno, baš davno, drugi, treći razred osnovne škole, učiteljica iznala onoj globus, onu loptetinu, onako, pošto to kao to se vrti, nešto ide, rotira. I navodno kao mi tu živimo. Ja se lepo javim, učiteljice, molim vas, kako je moguće da mi živimo na jednoj lopti i da dole u onoj Australiji kreten stoji obrnuto i on ovako, on stoji tako, obrnuto stoji. I šta sad, ja pitam učiteljicu, ali on piša sebi u frizuru, ja ne razumem, kad je on tako obrnuto stoji, on ovako obrnuto stoji. Jedinica ovakva preko pola dnevnika i roditelje da mi dođu u školu. Da li se mesec okreće oko zemlje ili zemlja oko meseca? Naravno da se mesec okreće oko zemlje, naravno da je udalje nekih skoro 400.000 km od zemlje i naravno da je teži 80 puta, tačnije nije teži, nego moram objasniti, to se kaže masa. Znači on ima 80 kila puta više oko zemlje, od zemlje. I ono šta kažu za da nisu Amerikanci letili na mesec, pa se nešto smišljio, kao Neil Armstrong nije, dok je živ bio smeo da govori šta je bilo na mesecu. Pa ti ne smeš kad radiš u mesnoj industriji, čoveče, kad radiš u jugoimportu, ne ako vam reaš da kaže šta si vidio na poslu. A ne, se vratiš mjesec, on se vratio ko s bauštele. Ide priča, pijano, drogirano, lupa glupo, što je bilo. Ono neš da pričaš ništa. Jedino šta mi je, i to ne mogu kad razmišljam, kad idem, pa kad vidim mjesec po danu, i onda razmišljam kako mamu mu jebem, po danu ga ja vidim s ove strane, a s ove strane onaj glupi Novozelanđanin, njemu noć. Kako ga ja i on vidim u isto vrijeme? Eto, to je, a mora neka refleksija. Da li se mjesec okrene? Zemlja stoji. Zemlja stoji i ne mrda. Stoji ovako lepa, ravna ko anjcer. I iznad nje paralelno se kreću, lepo, staloženo, isplanirano. Se ovako kreću sunce i mjesec. I daje sunce, daje... Lepo obasjava mjesec koji stoji ovako preko puta nje. Znači, lepo se kreću i lepo, zato imaš vremenske zone. Ne može ovdje da bude jedan, a tamo pored 300 metara da bude pola dva. Znači, to samo ovim ispranim mozgovima, ovim globusarima možda bude logično. Ja ne razumem. Lepo se kreću, jer kako bi drugačije mogli u isto vrijeme da vidimo mjesec u sred bela dana i ja i onaj mentol iz Novog Zelanda. Nema drugog objašnjenja. Kako to da je horizont uvek beskrajno ravan? Fernando Magellan 1419. godine kreće iz Španije, iz Sevilje, to je tamo gdje Dragutinović igrao. Kreće sa 5 brodova i 256 članova posade na put oko sveta. Vraća se sa jednim brodom i sa 5 članova posade. Dobro. Magellan sam lično se nije vratio, zašto je svratio čovjek na Tajland, da tamo jebe one male dečake za 5 evra i kurve, pa mu uhvatilo mu čovjek u desno plućno krilo, uhvatilo mu nogu, pa su mu to sve morali odsjeći, pa zgubili kokjera da se ne muči. Ali to nema veze, on je dokazao da je zemlja okrugla, pa ljudi, imate udžbenike, imate na hiljade slika, gledaj, jasno se vidi zakrivljenje. Pa kako je ravan, jebote, pa zašto je ravno? Kažu se zemlja ravna, jebote, pa izađeš napolje. Vidiš sve ravno. Što bi, kako može da je tebi sve ravno, a ona je u stvari kriva? Ne razumem, jebote, valjda veruješ svojom, neću verovati Amerikancu, jebote, pa verujem svojim očima, kad izađem vidim da je ravno. Nego ovi isprani mozgovi, ovi globusari, što se pozivaju na onog Magellana, kako se već zove, jebote, išao čovjek u krug. Išao u krug. Lepo seo čovjek u brod i krenuo,
Ali u stvari to ti je ono kao pedalinom kad ideš po Zlatiborskom jezeru. Pa onako malo kad skreneš desno, ti već praviš onako, već ideš u krug i onda ti onaj Mića što iznajmljuje tamo viče ej, stani, plati, razume? Ali ti praviš krug. Ideš u krug, razumeš? E, tako, zamislite to na jednom velikom nivou, na ogromnoj površini, a kamoli po jezercetu nekom Zlatiborskom. Ideš, on je išao tako, malo mu je skrenuo onaj kormilo onako u desno i on je napravio ceo jedan krug. Tačno se može vidjeti putanja gde on išao u krug. Da li verujete u gravitaciju? Sad ću uživo za sve ravnozemljaše izvesti jedan naučni opit. Gravitacija pičkava materina neobrazovana. Svaki čovjek iole inteligentan na svakom koraku vidi prisustvo gravitacije. Majku vam glupu jebem. Gravitacija jebo gravitacija. Ako je jedan Nikola Tesla, najveći mozak ikada, opovrgnuo to potpuno, rekao da su to u stvari elektromagnetna polja, to se tu privlače, ne znam ni ja, ali uglavnom rekao da je gravitacija prevara. Potpuna prevara. Nema tu to šta je lakše ide gore, šta je to je gustina vazduha, nije to neka sila koja vuče na dole. To je jednostavno gustina vazduha. Ako je to Tesla jedan rekao, ali ne, oni pre veruju Amerikancu nego najvećem mozgu ikada, znaš, pošto oni će pre da veruju Clintonu, pa jebom mater, pa nije Clinton izmislio struju nego Tesla. A Tesla je rekao da ne postoji gravitacija, znači to je prilično, to je sve lako da se objasni. Nego naš, to je to, gravitacija je to kad Clinton, kad njihov Amerikanac sa televizora, kad Clinton pušta bombe ovde, e, to je gravitacija, verujem u tu gravitaciju, e. Da, on pušta bombe, a Monika Lewinsky mu puši. E, to je gravitacija, kad smo kod pušenja, globusarima šta je argument? Pazi, molim te, čega su se oni dosjetili? Da čovjek kad ostari, da u stvari zašto se čovjeku kad omatori, zašto se njemu onako testisi skroz mu se onako opuste, zna, pa visi to. I njima je argument da to u stvari vuča gravitacija. Ej, pazi ispranoga mozga, ej, pa koža jeba, pa to je najveći organ, ali ne zna to neobrazovana stoka, da je koža u stvari najveći organ. E, i onda se taj organ, koža, to se opusti od trombolji, to se sve, mislim, raskoka i onda to mora da ide na podvezivanje i to, ali oni misle da je to zbog gravitacije. Zašto je površinu vode nemoguće zakriviti? Površinu vode uopšte nije nemoguće zakriviti. Gravitacija vrlo lako zakrivi površinu vode, nego glupi ravnozemljaš uzme lavor, pa naspe vodu u lavor, pa na maloj površini pravi opet, snima telefonom za YouTube, kao gle ovo, alo glupane majmune, pogledaj globus, jel vidiš lepo paralelu, jel vidiš lepo Grinić, jel vidiš lepo ekvator, uzmi pare, uzmi avion, sedi na avion, napravi krug oko ekvatora, izmeri koje vrijeme je prošlo, sedi opet u avionu, ti idi gore ili dole na onaj gornji ekvator ili donji, op njega onim avionom opkruži, zapiši vreme, vidjet ćeš da se vreme smanjuje. Šta to znači? Znači da zemlja okrugla, pa u pičku više matere. Pa čovječe Boži, kako ćeš zakriviti nešto što je ravno, jebote, pa jesi nekad probao lenjir, na primjer, je ravan. I uzmeš lenjir i hoćeš da ga zakriviš pa ti pukne. Ne možeš da ga zakriviš, jebote, kad je ravno. Voda ne može da se iskrivi, znači ona uvek teži da ide ovako, da je ravna ko zemlja, jeli? E, i jednostavno to ti je, imaš potočić, potočić ide u rečicu, rečica ide u reku, reka ide u drugu reku na ušću, a to sve zajedno, te dve reke u jednu, ide u jezero, a jezero ide u more, a more u okean, a okean ravan ko staklo. Kao vaser vagu da si stavio, ona ovako ravna. I kako ćeš zakriviti vodu, jebote, kad je zemlja ravna, a voda je na zemlji? Šta imate da kažete na temu sunca? Na temu sunca imam da kažem da se sunce nalazi u centru našeg sunčevog sistema. Također imam da kažem da sunce ima 100 puta veći prečnik od zemlje, ali 330.000 puta veću masu od zemlje, znači više kila od zemlje. Sunce čini 98,6%
celokupne mase sunčevog sistema. I onda mi dođe onaj ravnozemljaš i tvrdi mi da se to sunce i mesec ko dve sjelice od 120 vati različite boje, jedna ova prava, jedna štedljiva, okreću i greju i osvetljavaju nas ko piliće one žute svece papira što se njima dupe briše. Ja, ajde, ajde, ali ja kad sam izveo opit, znači zvanični eksperiment, ja i moj brat rođeni izveli, ja kažem sednem brata u kola, brate idemo na durmitor, mrkli mrak tri noću, ti stani tu u podnožje durmitora, ja idem da se popnem gore. Ako sunce izađe istovremeno, šta to znači? To znači da je zemlja ravna ploča. Ako ne izađe istovremeno, ja se popnem na vrh durmitora, čekam onaj vetar duva, čekam, izlazi sunce. Ja uzmem telefon, nazovem brata. Alo, majmune! Je li izašlo kod tebe? Kaže on, nije, brate, još nije izašlo, nazveću te ja, čije mi nazovi nego šta? Spustim telefon, čekam, čekam, meri minut i po vremena prošlo, zvoni. Alo, kaže on meni, brate, izašlo ko Japan, molim te, da li mogu da idem kući? Usro sam se od straha, čekam 4 sata. Sunce, jebem ti sunce, kad moram tako da kažem, ej. Oni nas ubeđuju, pazi ti Amerikanca lukavog, šta on nas ubeđuje, da je to, ne znam koliko, gađaju se nekim ciframa, zilioni, bilioni, to je udaljeno toliko ovoliko, ej, kako ti meni možeš da ubediš koliko je nešto daleko kad ti to ne možeš da pipneš? Ne možeš, jesi pipno sunce, nisi. Kako ćeš mi reći koliko je daleko? Znači ovdje do sendviča ima toliko jer sam ja pipno i izmerio, znači tačka A, tačka B, ne možeš ti da mi izmeriš, ej, u avgustu kad izađeš, pa te peče, izgoriš ceo, pa mažeš kiselo mleko, posle pa sve. Znači, ne možete to toliko da te peče ako je to 35 ziliona bilijardi udaljeno od sunca. Budalaština, a to sunce, to je malo. To je ko dve Poljske. Ne može dve Poljske da greje ceo univerzum. Da li ste nekad bili na Antarktiku? Da li ste nekad bili na Antarktiku? Nisam bio, niti planiram da idem, zašto je to najnepristupačnije mjesto na zemlji, najhladnije mjesto na zemlji, tamo ne mogu da opstanu, čak ne one džinovske tundre i makije, a kamoli čovjek. Nego on priča, neki zid se stavio pa vojska čuvalo, stoko siromašna, neobrazovana, zaradio šted neki dinar, pa id vidi imali vojske, nisi u životu, do Budimpešte bio pizdati, materna ti ćeš da mi pričaš šta ima iza zida na južnom polu. Pa naravno da nisam bio, jeba, pa ne možeš tamo da odeš, jer čim je Amerikanac video da nije u pravu, i da su ga ljudi provalili, pametni ljudi koji razmišljaju svojom glavom, a ne gledaju televizor. Oni su jednostavno odmah tamo postavili, ma ne arsenal, to je belosvetski ološ, bandi do bandita, tamo ti je UMNIK, UNHCR, ma UNPROFOR, UČK, NATO pakt, ma svi, Madeleine Albright, svi su ti tamo, Angela Merkel tamo ide zajedno s Đukanovićem kad idu prvo na Sveti Stefan, pa odatle on sa Merkelovom ode tamo na zimovanje. Šta mislite o sagovorniku? Ja ne znam kako on uopšte i dalje živ sa tolikim moždanim kapacitetima, kako nije poginuo negde u saobraćaju, kako nije sleteo s Brankovog mosta, kako se nije zadavio čašom dok pije sok. Školski primjer Dunning-Krugerovog sindroma, kognitivni poremećaj, kada čovjek je zapravo toliko glup da misli da je pametan. Tad ni Bog više ne pomaže. Pa vidi, meni je njega žao. To je jedan u milion ovdje što su tako ispranih mozgova, što veruju Amerikancu više nego svojim očima i svojoj istoriji između ostalog. Šta da mu poručim? Mogu da mu poručim da testira gravitaciju sa 7. sprata, ako je već toliko znatiželjan. Kad već ujutru gleda Mikija iz Kupinova, uveče Discovery. Jebi ga, jedina gora stvar od tog realitija je taj Discovery. Ja to ne gledam, ja to samo preletim. Šta biste poručili našim gledaocima koji vam pišu svakakve gadosti i uvrede u komentarima? E, znaš šta? Što se njih tiče, sve mi je ravno. To su najveći idioti na kugli zemaljskoj.